Ćao drugari, vaš drug Sokolj ovdje opet sa vama i danas smo igrali nacionalno prvenstvo Srbije ovdje u Crnom Zmaju i ja sam igrao najbolji dek i bio sam top 8. Da vam pokažem dek profil, da vam ispričam protiv čega sam igrao i da se idemo u Ivančina Sistera iz kluba. Znači najbolji dek, 3 mađeline, neću objašnjavati šta rade karte, mora da se zna. 3 mađeline, 3 anđele, 3 petnice, mnogo dobra sličica, 2 sove, malo manje dobra sličica je ako povučete sovu u prvu ruku nema kombo. 2 mesi dželata i pudince, to su 14 mladoče sličice. Sve su dobre osim kad povučete ove 3, onda ste se uvatili za kurac. Onda nema kombo. Kolektor zred Pankratops, mora se igra kolektor zred. 3 Nibiru, 2 Čiptara. Znaš da nisam izolao Čiptara ni jednom danas. Čiptar danas bio, bacio sam ga jednom protiv Flandera, sam bacio crossout na Čiptara i to je to. Eš, mislim isto nisam jednom bacio. Ogra isto, Velera jednom, ništa nisam vidio. Ovo Nibiru ni jednom nisam izolao. Sve su kurac karte. Idemo dalje. Četovao, salon, tiket, to je logično. 3 mala sveta, ovo je najbolja karta koja postoji, ovo svaki dek mora se igra po 6. Najbolja karta. Sve ovo srčuje sve, smali sve. Ima spreadsheet, za 50 evra prodajem na dolče spreadsheet sa Small World da srčujete. 3 Prosperitija, ovo su moji Prosperiti, ja sam ih nabavio, šalim se od Čikuljka su zanimljivo mi 3 Prosperitija i 2 crossouta, da nije zanimljivo morao da igram Extravagance, a to je najveći kurac od kartu. Pišali me Bugari pre 2 meseca, vukao sam od Extravagance 2 Extravaganca, vukao sam od Extravagance 2 Čiptara, došao neki Bugarin, pa te lik imao sutra pismeni iz bugarski, usrao mi se usta. Knjiga meseca, jedna, da ne izgubimo od random Zevsa, Call by the Grave 1 i jedan kozmični ciklon. Zato što je najbolja karta, svi treba igrati jedan ciklon u main. Da ne izgubite od rudnika. Kod Genis. Tako osvajate nac. Da. 2 promenade, 2 impermanensa, 2 imperma i vele, to su u principu 3 impermanensa, ali 1 vele zato što je crossout. 42 karte ko što i uvijek igram. Ne znam da li bi nešto menjao, možda bi smanjio hand trapove jer ih nisam video uopšte, kurac. Extra deck, 3 ulti first edition kraljice, 3 učiteljice, 2 čokolade, ulti Raflezije, ulti Zevs. Može igrate Starlight, ali ne valja, ruši ovamo, viš to sve ulti red. Ultima sličice koji igra Starlight Zevsa, smeju ti se cigani. 2 ove časne sestre, Almiraž, pazi kombo. Kad ubrikuješ i kad povučeš salon, neki handtrap i sovu, od 200 IQ, 3 kart kombo, koji je u principu isti kao bilo koji ima dolče 1 kart kombo. Normal summon Veilera, na primjer, može i Ogre, može i ovo stranje. Link 1 za Almiraža, salon za additional normal, uđi sova, baniše Veilera, to je full madolče kombo. To je kad mnogo ubrikuješ, što se dešava, danas sam jednom rizovao ovo. Što je u principu više puta nego što sam Nibiru obacio ceo dan, pa sam vidi šta se više isplati da igraš. Main, ekstra, to je to, čekaj, nabacam sa strane. Side deck, mnogo dobre karte. Alfa i Kaiju, mnogo dobre sličice, srčuš sa Small World. Madolče Butler, ko ne zna šta radi Butler kaže kad uđe normal summon, srčuje bilo koji field spell, ali mora imati još jednog Madolče monstera. 3 Dark, sigurno neće srčujete, četovao se ovaj način. 3 Dark Rulera, 2 Hate Runade-a... Pa šta srčuješ onda s njim? Pa sad će vidjeti. 2 Hate Runade-a, nisam imao Lightning Storm da igram, zvao sam Jenisa da mi zajmi Harpy's Feather Duster. I Jenis kaže, važi, zajmim ti. Sinoć pred nac zove mene, Jenis kaže, ipak ne mogu ti zajmim Feather Duster. Kažem ja Jenisu, da Bog da sutra išao 0-2 drop. Jenis išao 0-2, usrao ga onaj mali Teodor, žurio pobegao s pola naca da sprema pismeni iz fiziku, usrao se Jenisu usta i otišao si kući. Evo moja. Drugi ciklon i tajno selo čarobnjaka. Je li to target? Naravno, kad vrtiš full madolče kombo i završiš na promenadu, učiteljicu, 2 spellcastera i ovo, Branded Despije ne rade ništa. Ne, provereno. Mislim, ni ovaj dek ne radi ništa kad ne povuče starte, ali jebi ga. 3 barijere, dobra sličica, Grave Nigger, Strap Hole, moj kanal mogu kaže šta hoću, i Red Reboot, igrao bih trik da mogu, ali jebi ga. Kako si zadovoljan svojim iskustvom na turniru? Zadovoljan svojom igrom jesam, malo dekom nisam zadovoljan jer jebi ga, neka se samo desi da od 42 karte u 20 startera ne povučete ništa, ali dobar je bio dek, prvu rundu sam
igrao protiv brata Hajdara, on došao, doneo neki Chainburn deck, uzeo mi jedan game na Rudnik, 10 poteza nisam video ni promenadu, ni ciklon da autujem Rudnik, 2-1 sam ga dobio, rundu 2 sam igrao protiv Salkića, on igrao Traptrixe, tu sam učistio ceo board Pankratopsa i Alfu, uzeo sam mu game bez Madoče Monstera. On spustio seru 2 seta, ja uveo Pankratopsa, pregazio mu uveo Alfu, vratio mu seru, on imao ovog cigana, ko se zove onaj, Shade Brigandinu. Ušao Pankratops, on nije imao šta da radi. I ušao Pankratops, on me gleda, kaže im permanentna Pankratops. Ja pitam, jesi siguran da mu dajem mu šansu da ne bude retard? On kaže, jesam, rekao, dobro, Chain Pankratops, ubijem u drugi set, sledeći potez top dekujem Anđelu i u Serenga, jer je glup. Rundu 3 sam igrao protiv Dioca, on igrao Dinosaurusi, tu sam mu izvrteo full Madoče combo i igrao sam prvi game 3, full Madoče combo, on igrao normal sama Narkosaurusa, ja bacim Imperm, on igrao Pilulu, ja Pilulu negirao s Promenadu i onda učiteljicom šaflovo 2 karte da mi groblje bude prazno, bacio mu Chiptar, on završio potez i ja ga dobio. To je inače mnogo dobar kombo Chiptara da bacite. Možda baciti u vašu end fazu, ima kombo, ali goleme kurac da vam pokažem. Rundu 4 sam igrao protiv malog strana, on igrao Branded Despije i tu kad ne ubrikuješ protiv Branded Despije, to free, to je mnogo free matchup. Imaš Promenadu da negiraš Branded fuziju, imaš učiteljicu da mu šafluješ ona sranje u deck, a ako izvrtiš full combo game 3 ili game 2 s Butlera, da uvedeš ovo tajno selo čarobnjaka, Branded Despije ne radi ništa. Rundu 5 sam isto igrao protiv Branded Despije i tu sam izgubio 2-1 jer sam glup. Imam ja Pankratopsa i 3 Madoče Monstera, on ima neke random 2 fuzije, ne, ima imao Miro Jade-a i imao još nekog random monstera, ja Luvera tipa. Bravo me buljašu. Ja njemu bacim Imper na Miro Jade-a i uđe Pankratops, uđe Mađelina normal, srčuje uđe ove dve, ja imam njih 3 i Pankratopsa. On ima 2 monstera na polju i setovanu kartu jednog monstera u ruci. Gde je Pankratops? Nebitno, tu je negdje. I on, brate, odigra onu kartu što spaja iz ruke iz groblja, iz ruke iz fielda, i ja sam glup kurac i mogo sam Pankratopsu da mu ubijem bilo kog monstera, da ne može spoji Kimeru. Ja nisam, on samo spojio Kimeru, ubio mi 2 Madoče monstera, ja nisam imao šta da odigram, ali bi ga dobio. I rundu 6 sam igrao protiv Flowande Riz, taj deck bukvalno ne radi, ja ne znam što ljudi to igraju. Kad igrate s Madočima protiv Flowande Riza, to je samo free win. On spusti ovaj field spell, vi samo povučeš petince, si igraš bez normal summon i usrava si ga. Uvodiš sve u odbranu, on ništa ne može da uradi. Kad igraš prvi i vrtiš full combo, on to ne može da autuje i mnogo je free. I onda sam ušao u top 8, bio sam treći posle Svisa s 5-1 i tu došao Mario s Branded Despijama. Mislim, nije me usrao, malo me usrao što ja nisam povukao ništa. 2 gejma sam igrao Mađelinu, jedini play mi bila Mađelina, on 2 gejma baci Gamu i jebi ga bate, ja skupim sličici i idem kući. Ali u principu da, dek je bio dobar, sviđa mi se što moj dek iz 2012. možda topuje kad ljudi igraju dekovi iz 2022. godinu. Da li bi promenio nešto, ne znam, možda neki head trapovi u main deku, ako ništa ne bi dirao. I dalje su jaki Madoče, imao onaj novi Vernal iz Zerferi, to će guramo u dek, snimo neki kombo i neki dek profila će napravimo. Ali da, to je to, top 8, poprilično sam zadovoljan i svaka čast. Lepo, hvala i vidimo se sledeće godine na NAC, puno pozdrava šaljemo.